dugo sam bio nestašan i na neki način me fudbal smirio i napravio jedno pristojno dete i kasnije pristojnog čoveka. To su bila vremena gde smo svi, ja mislim, od dečice bili malo nemirni, živahni, igrali se raznoraznih igara. Tu je bilo i malo žuči, i svađe i tako kao sva mala deca i iz toga je krenulo igranje, druženje sa loptom, fudbal, košarka otprilike u isto vreme, ali sam ja ostao veran fudbalu i to je period gde ja normalno sazrevam u jednog normalno zdravog dečka i kasnije počinjem da se fudbalom bavim ozbiljnije i sve što je išlo. Vaša profesionalna karijera krenula je u fudbalski klub Radnički. Da. Ja sam davne, to je možda bilo 58. 9. više se i ne sjećam. Normalno, stadion je bio blizu moje zgrade gde smo stanovali. To je preko puta bolnice Rengenova, stadion je odmah tu, vazdušna linija nije ni 200 metara. Čair je bio pun dečice, subotom, nedeljom to se igralo, jako mnogo lopte, bilo je i štigličara. I onda me je primetio ekonom, gledao je valjda kako smo igrali i onda me je pozvao, ti mali, dođi kako se zoveš, slično, Neša i ajde dođi sutra. I kad je prvi tim završio trening, pošto on bio ekonom Radničkog, a radio je kao, bio je službeno lice Niške banke, mi smo se malo dodavali lopte, pa smo tako jedno 2-3 puta mesečno, kad prvi tim završi sa treningom, mi uđemo u stadion i onda malo mi doda da skočim glavom, malo nogom i to je tako trajalo jedno 5-6 meseci, pa mi je rekao jednog dana, ajde sad dovedi par drugara, pa smo mi, drugari iz odeljenja, iz ulice, počeli polako i da igramo, da pravimo neki timčić. Normalno, to je sve bilo maksimalno amaterski, jer on imao svoj posao. Posle možda godine dana dobio je, iskukao je neke dresiće za nas. Imali smo plavo-bele mornarske majice i plave gaćice, a crveni su imali crvene gaćice i crvene mornarske majice. I tako smo odigrali 10 možda predigri pred samu utakmicu. Znači, to još nije bio oformljen pionirski tim. Omladinski postojao, ali pionirski ne. I nakon toga Radnički ulazi, dobrim igrama se dokazuje, ulazi u ligu i onda se oformljuje zvanično i pionirski tim i onda već je tu bilo po 30 dečaka i onda smo sistematski počeli da radimo, odlazili na pripreme. Tu se uključio već, to bilo vreme kad se Gibac Batarade bio trener, skoro je umro, neka moja laka zemlja, nema mesec dana, možda 2. On je atipičan trener bio, znači trener onog vremena, obilazio je škole, znači nije u pravom smislu bio trener da je školovan pa da se bavio fudbalom pa da to, kao što to rade danas svi treneri, svi klubovi. On je više bio kao organizator, animator jedan, skupljio je dečicu i eto tako je nastao taj timčić pionirski. Onda smo mi godišnje odigrali po jedno 5, 6, 7, kad nema kiše da ne upropastimo teren prvoj ekipi. Mi smo igrali i, boga mi, počelo je da se skuplja po nešto ljudi. Kad mi odigramo, prepoznavali su neku dečicu, pa i mene i tako je to nastavlja. Ja sam od malena voleo da dajem golove, voleo sam da igram tog napadača, iako sam bio tanan, goljav. Ja sad malo više puni nego što bi trebalo, tad sam bio baš čapljav, sveće one gaćice su nam kao plisirane suknjice bile, dresićali uglavnom svi. I tako je rasla ljubav sportska među nama, ostajali smo drugovi. Kasnije kako smo rasli ko gde u školi,
kasnije gde se ženi, radi, posao i tako dalje, ali smo uvek ostali ti drugari iz tih vremena dobri prijatelji. Kako ste rasli, kao gde, a vi u Partizan? Pa, posle igranja, dobrog igranja u Radničkom, ja sam dobio jednu veću rolu kad je, nažalost, kad je meni vrlo drag fudbaler i mnogo dobar. Ja mislim da je Cikan Anđelković bio jedan od vrhunskih jugoslovenskih fudbalera. On je bio preteča te moderne igre, bio jako brz, dobar šuter, centraš, izvanredan igrač. On je umro od karcinoma i to mi je tako, dosta me pogodilo, jer osim tate, ali sam bio puno, jako mali, nisam to shvatao baš kako treba. Cikanova smrt me je mnogo pogodila. Onda nije bilo igrača koji bi se priključio Špicu gde je on igrao i onda sam ja bio ne taj povučeni igrač, iako sam ja igrao sa njim već, nego su mi to njegovo mesto dodele koje je vrlo teško za igru. Te obično čuvaju najbrži igrači iz drugog tima i najoštriji, i najjači. Prvo šta im je da te onesposobe, da te što više tuku, da ti ne daju da možeš sa loptom da radiš, da ne pričam da daš gol ili tako nešto. I onda, nakon tih dobrih igara, gde sigurno da su mi moji drugari iz Radničkog puno pomagali u tome, vezni igrači i odbrambeni imaju udele i zasluge u tom mom narastanju fudbalskom. Otišao sam za Beograd i otišao sam u Partizan. Te sam odigrao, ja ne znam, ali jedno 140 utakmica i možda sam po toj njihovoj statistici ovdje negde 96-7 golova dao. Ali nisam zadovoljan bio. Mislio sam Partizanu mogao puno više da dam, međutim, ja sam sve vreme u Partizanu igrao praktično sa povređenim kolenom. To sam jedno vreme krio, a kad sam se požalio doktoru, on se plašio da otvaramo koleno, nije bio siguran da je to možda menisus i tako. Mislio sam Partizanu mogao mnogo više da dam, iako i to nije malo što sam uradio. Nakon toga se vraćam u Niš. Radnički je bio u nezavidnoj situaciji, borio se za opstanak. Onda smo Andrejević Steva, koji je bio u Zvezdi, i ja vratili se i pomogli da ostanemo, a ujedno sam se vratio jer je mama već bila na izmaku snage, bolovala je od bubrega i bližio se kraj. Nakon godinu i po dana i mama je otišla, tako da nisam žalio što sam se vratio i tako. To je što se tiče tog fudbalskog dela. Učestvovao sam u osvajanju titule. Pola sezone sam bio u Partizanu, te 75. kad je Bjeković dao gol u Ljubljani, a pola sezone prolećni deo sam bio u Radničkom i izborili smo opstanak. Ta famozna utakmica sa Vardarom u Skoplju, odigrali smo 0-0 i ostali u ligi. Koliko se fudbal razlikuje tada u odnosu na današnje vreme? Neko kaže da ste vi igrali srcem i da ste zato mnogo više uspeha donosili svom klubu. Da je taj timski zapravo duh bio ključan koga sada nema. Znate šta, ja mislim da ga i sada ima na jedan drugačiji način, ali je svakako bolje da je sama atmosfera u klubu dobra, da je prisnija, da se igrači između sebe druže, da to liči makar na jednu porodicu. Da ne bude ono, uzeli smo pare, dobili, vozimo kola, stanove, koliko od ugovora i onda se ne vidimo, odradimo to što se sad događa, pogotovo u velikim timovima gde ima puno novca. Ranije je to bilo malo drugačije i mislim da je to važno, ali
ja bih u biti rekao jednu drugu stvar. Gde god bio, ako ti voliš to, svejedno da li si muzičar, lekar, arhitekta, ako ti svoj posao voliš kako treba i ako si zadovoljan sa njim, ti ćeš kao arhitekta raditi to isto i u Africi, i u Kanadi, i tako. Na igru bi fudbalisto i na plaži sa dečicom, jer ti to voliš, kao kad ga igraš na jednoj ozbiljnoj utakmici. Znači, nikako ne sme da te nosi onaj drugi deo. Ljubav je osnovna stvar. Osjećaj da uživaš u tome, da ti to voliš, da ti to nije teško. Odlazak na trening, uz sve obaveze koje čovek kasnije ima, i porodicu, i decu, i tako dalje. To ne sme da umanji taj potpuni odnos prema fudbalu, da se na neki način zanemari u bilo čemu. I jedna osnovna disciplina i radnost, učinak na treningu, to ne može veštački da se idemo, pa idemo, to će ići 5 puta, 6. put otkažeš, ali kad ti to voliš, to odustajanja nema. Ja sam to na neki način doživljavao kao ljubav sa svojom ženom, sa svojom devojkom. Znači, na taj način sam voleo. Ja sam loptu voleo, mazio jako, važio sam za igrača koji je bio dobar tehničar i to, a to mislim da je u stvari najveća stvar što sam je voleo. Ja sam voleo loptu i za košarku, ja sam je mazio. Nisam bio od igrača koji je bio krvolok na loptu, recimo, da što u fudbalu i postoji, jer odbrambeni igrač mora da gleda da se odbrani na bilo koji način, oštro, i ne igrači na loptu. Ja sam loptu uvek nekako mazio, dodirivao i na način na koji sam voleo. Bio sam nežan prema njoj. Kada se završila vaša igračka karijera, onda nastupate kao trener i to veoma uspešan trener. Iza vas su ostali zaista sjajni igrači kojima ste vi preneli svoje znanje. Pa, tu moram da vam kažem da je to tačno na neki način, ali u tom formiranju tih mlađih igrača, pošto su u jednom trenutku trener pionira, pa kadeta, pomladinaca, to se nastavlja. Znači, ti nisi fiksni da on sa 12 godina može da pređe i da igra za prvi tim. Evo, reći vam, recimo, oko Pixija. Ja sam Pixija, možda sam, nisam previše uradio fizički sa njim, da sam radio uz par razgovora, normalno, da sam ga vodio. Ja sam tad vodio mladince. Ali pre nego da se on registruje, ja sam završio jedan trening sa omladincima i vidim rulju jednu, dečice, onako slatke, čavrljaju, čekaju da uđu, jer dva tima igraju, a ta dečica, pošto je kao višak, stajali su po strani. A ja sam, ideći, nedelja je bila da kupim hleb, tu pored stadiona, video 2 ekipe koje su na pomoćnom terenu igrale i u jednom trenutku vidim jednog malog kako prima loptu kao Maradona. Ja sam to mogu da sanjam da primim kad sam imao 20 godina, da razmišljam o tome, da ne izgubim korak. Kao kad skačete preponu, pa je vrlo bitno da se korak nakon skoka održava ritam i to. On je tako primio tu loptu. To je moj pogled slučajno bio, vodio sam dečicu da kupimo pogače kod Jastrebca. Bila je jedna pekarica lepa, one male, bila ova starija 4, ova srednja je imala 2, a mala se tek rodila. I pitam golmana koji je tu odmah pored bio, rekao, jeli sine, ko to igra? Kaže, škola Moše Pijade. I ne znam koju mi je drugu rekao. To je bubanjska škola. Piksi išu tu školu. Ja dan nakon toga 2 završavam trening sa omladincima i kako polazim vidim njega među dece koja stoji, koji ne igra. I ja pozovem Gipca ovog, što sam rekao, što je meni bio trener, rekao, Batarade,
daj malo ovog malog stavi. On ga stavi, on za 3 minuta 3 gola da. Ja ga zagrlim, potapšam po glavici i kažem mu, Radeći sutra te slika, da te registruje, da, eto, recimo, to je jedan detalj. Onda su, pošto ja vodio mladince, ja nisam mogao sa njim da, onda sam, šta sam pomogao? Pixiju isto. Pixijevo prvo inostranstvo je bilo, jer imali smo turnir jedan u Nemačkoj, jak, o mladinci, ja sam teo da se pojačam sa jednim igračem, 2, imao sam prava, klub je imao prava, i onda sam teo jednog igrača iz omladinaca Partizana, jednog iz Zvezde Duzem, da malo ojačam tim, jer su tamo igrali Liverpool, ne znam, Rapid, vrlo jaki timovi. I kako sam ja zamolio, bio Vladicu Kovačević, čovjenog igrača Partizana, jednog od najboljih. Inače, tad mi je bio trener kad sam bio u Partizanu, prelev čovjek i predobar. Rekao, Vlado, molim te pomogni mi, dajem kad daću ti nešto, ili imaš, kaže ti nekog, idemo kadeti. Partizan ide već jedno 60-70 godina, to je čuveni evropski turnir u Vijaređi, mlađih kadeta. Svake godine se održavaju, najjači timovi dolaze. I ja kad mi imam, rekao, jednog malog, Pixi ga zovemo, ali mnogo mali, rekao, nije kadet, on je, rekao, pionir. Kaže, daj ga ti dao. I praktično je sa Partizanom prvo inostranstvo imao, eto, tu sam, ja sam znao i Pixijevu porodicu, onda sam mu bio trener malo, uzeo sam ga pre vremena u mladince, ali sam se bojao da ga ne povrede, jer je bio mnogo mlađi. Tu je raspon u godinama, recimo, omladinac može da igra sa 17 punih 18, a recimo on je imao 14. I tu sad fizička konstrukcija, da ne napravimo nešto da se dete povredi, da ga presečemo, odigrao je 2-3 utakmice, to je izvanredno, i onda me Bativko Glišović, naš čuveni niški trener, konsultuje i kaže, Nešo, gledam, daj da mi to dete pustimo da ima svoju putanju razvojnu kako treba i tako. Eto, to je jedan detalj. A drugi detalj oko Pixije, da vam kažem, kad su se reflektori prvi put u Nišu desili, pošto ja odmah tu kod bolnice upalja se i dečicu izvedemo u želju. I tako, stadion je bio pun, bilo jedno 10.000 ljudi. I šetaju terenom. I neki mali priča, ovdje ću ja da igram, vidjet ćeš za neku godinu, radit ću ih kao zvrčke. I Tanja kaže, me čuti ovog malog. Ja se okrenem i pogledam i vidim Pixi. Rekao, Tanja, nemoj 2 puta da kažeš. Taj mali će možda, rekao. I eto, recimo, Pixi je. Ovo je svetski igrač i tako ne treba. Rambo isto. Rambo je predivan igrač, predivan fudbaler, ali tu nikako ne preuzimam na sebe da sam pomogao, jesam sigurno i mnogo, ali u tom razvoju to su učestvovali i treneri škola, normalno, i treneri mladinaca i tako. I iz inostranih klubova da pomegnemo neki igrače? Pa evo, reći ću vam, u Kuvajtu sam radeći nepune 2 godine, 2-3 igrača su mi od recimo 19 godina, 18-19, već su u 20. bili članovi A reprezentacije. Tu je bio Džasim, Ali i Musa. Ne mogu sad da se setim da ovo. Videli smo se jedne godine, ja sam vodio s kojim timom, sa Bahrinom sam bio i Kuvajt je bio i onda smo se izgubili. Reprezentacija Kuvajta je bila, nismo se videli dugo i tako. Recimo tu onda u Africi je Mali Bongo postao isto sa 17-18 godina, on nije ni igrao za prvi tim. Postao je reprezentativac i kasnije igrao dugo i jako dobar igrač. Svi oni su uglavnom bili centarforovi. Znači, moje mesto, znači, možda je to sreće da sam imao nju, da taj Musa je bio
polivalentan, tako polušpic igrač, a ovi ostali su svi Đasi Mali i Bongo bili sa reprezentacijom Bahrina sam učestvovao na molbu Saveza. Ja sam im dao kapitena da im pomogne moj iz ekipe, međutim oni su insistirali da to moram ja da budem i onda sam učestvovao na tim azijskim igrama 93. 4. u Hirošimi, gde sam isto imao jako dobru mladu ekipu i gde su dva igrača priključeni reprezentaciji. Da li ima nečega zbog čega se možda kajete, a zbog čega se ponosite? Znate šta, malo na kraju ovako svega mog puta i životnog i sportskog odavno, malo mi je žao što možda Partizanu nisam pomogao više, ali objektivno nisam mogao. Objektivno nisam. Ja čim se vratio iz Partizana sam operisao koleno tu u Nišu. Tu polusezonu sam odigrao i menisku sam operisao. Sve ostalo ne bih. Zašto? Ja sam bio jedno skromno dete, nemirno postao normalan mladić, porodičan čovek, imam divnu porodicu, imao sam i onu prvu sa mamom i tatom, onda svoju, imam divne prijatelje svuda i sada me, evo skoro je, prošle godine je dolazio iz Bahrina, doletio do Beograda, onda je skoknuo do Niša da me vidi igrač, ponekad me pozovu telefonom, čestitaju mi rođendan, ja imam divne prijatelje i tako vidio sam sveta, družuju se sa ljudima sa raznih kontinenta i raznih vera i čudi i tako dalje. Ne bih mnogo toga možda imao da vidio divne, lepe gradove. Bilo je poraza, bilo je tuge, jer to je na kraju život. Padneš na ispitu, tužan si, normalno to povlači sve, da posvađaš se nekad s drugom pa si tužan, nekad s devojkom i tako dalje. Život vuče svoje i u okviru toga ja stvarno ne bih imao šta da puno prijatelja sam stekao. Video mnogo, pomogao porodici kad je možda bilo najvažnije mami i to da opstajemo u nekom normalnom životu. Kasnije dobio svoju divnu porodicu koju obožavam, svoju suprugu, 3 ćeri, imam 2 divna unuka. Jedan, ne mislim, siguran sam da je mnogo bolji od mene, ali je skroman. Ali ga vidim da i sa ovim telefonima, sa kompjuterima i tako, već on radi Ronaldove ove driblinge koje ja ne bi mogao. Sad nemam tu koordinaciju i ne mogu to da on to s lakoćom vole i tako zna sve fudbalske zvezde, legende. Ja sam zadovoljan, ne bih me poželio ni za čim, osim, kažem, eto, to mi je neka tako mora, tiho me pritiska da sam mogao Partizanu da dam mnogo više. Radnički, normalno, moja ljubav, tu sam ostao i volim taj klub i volim grad. Iako sam mogao i živeo u mnogo većim gradovima, ne mogu da kažem da su lepši, možda jesu, ali meni je niz draži zbog svega. I šta je ono što biste možda za kraj poručili svim mladim ljudima koji se bave sportom ili koji planiraju da se bave nekim sportom? Pa znate šta mislim? Ja ću opet podvući ljubav prema, ne samo sportu, šta god da radite, mnogo je važno da volite to. Ako nema strasti u tome, ne samo da se voli, ako to je jedna ljubav hladna, volim da provedem vreme tu, pa dolaze, pa moraš da,
to mora da se mazi. Kao što je jedan dobar lekar, kad uđete, vi ga vidite, kad se javite, vi znate šta možete da očekujete od njega. Pogled, kad mu vidite, prilaz, pristup, vama je jasno, evo ja sad naježim, šta vam piše, što dobro violinistu naslutite posle prve, kako je drži, kako, tako mislim i u fudbalu i u košarci, to prvo mora da se voli, a sigurno da je neophodan za veliki uspeh, talenat i normalno krvavi rad. Ali krvavi rad nije, jer vi to volite i ne osjećate tu težinu, tu nemate skobe. Znači, to se radi do kraja, kao što, ne znam, da li ima kraja u ljubavi između dečka i devojčice? Pa nema. Ljubiš se, ljubiš, nema kraja. Pa se drži za ruku, pa pričaš, nema kraja. Ne bi se odvojio. Tako i od tih stvari, i od lopte. Ko voli, ko je uporan, čak i manje talentovani, sa puno rada, odgovornosti, mogu da postignu sasvim solidne karijere i nešto što je u životu na kraju pružati sigurnost, neku budućnost. Vidiš puno sveta, puno različitih kultura. Lepo je vidjeti različitu arhitekturu. Lepo je vidjeti Pariz, lepo je vidjeti afrička sela, kako izgledaju, afričke plaže. Lepo je vidjeti kako to zemlje Kuvajta, Bahrina, slično, azijske. To je, kad bih ja mogao, recimo, Hirošimu da doživim, bili smo do mesec dana. Lepo je vidjeti oplemenik. I ako biste mogli da nam otkrijete za sam kraj, zašto čuvate samo ovu jednu sliku? Nema ostali. Nema vas, obično. Pa, znate šta, ja i kad sam se slikao, jedino kod gola nisam mogu da pobegnem. Ja to i ne vidim. A to se često slikalo, tu si ne vidi odakle ko slika i šta. Ja nisam volio da se slikam, a mislim da je ovo poenta neke moje priče, da je to začetak moje porodice, nas mnogih. Evo tu ja im imena ovako ne znam, mada u knjizi lepo stoji koji su, ali ja namerno neću da ih znam, jer kao što bi sad spomenuo par izvanrednih, ja sam Anđelkovića spomenuo sticajem okolnosti, ali to znači i njegova generacija. Znači, ovo što sam ja sada ispričao, i za te moje priče stoje i učestvovali su još mnogo od njih. Dragih, dobrih ljudi, dobrih fudbalera. A ljudi koji su se bavili, ne znam, da nam očuvaju zdravlje, koji su vodili klub, koji su isto zaduženi i doprinili da ja to što sam fudbalski uradio, zahvaljujući njima. I to je jedina slika koja, to je slika iz 28. I ovaj karton na kome je tu ispisano onim percetom, mastilom i onom držaljom što smo mi nekad davno, kad sam ja bio prvi razred ili to, pa smo imali lepo pisanje. Mlađi ljudi ne, ali se ja toga sećam. Eto, to stoji i to je neki simbol moj. Ona je, vidite, tu malo i okrnjena. Ja to nikad nisam dao. To je stajalo tu. Ostale slike ne. Znači, nijednu fudbalsku sliku. To je mama možda nekad, poneku kad vidi pa stavi negde i tako. Ja to nisam. Verujte mi da ne znam tačno. Znam od drugih otprilike koliko, ne znam, utakmica odio, koliko golova dao i tako dalje, ali ja lično da to pogledam, da to nikad nisam radio.